Ćao svima, danas ćemo da pričamo o programima koje biste trebali i ne biste trebali da instalirate nakon instalacije Windowsa. Inače, ovaj klip smo pravili prije nekih možda 3 godine, međutim šta je važilo tada ne važi i sada, pa zato pravimo ovaj updateovani klip. Pa, hajde da krenemo. Znači, inače sve ovo što ću da pričam za ljude koji imaju Windows 7, 8, 10. Znači, ne važi ono za XP i manje, mada ono, već i XP skoro niko ne koristi, a tek manje da ne pričamo. Pa, hajde da krenemo. Znači, šta biste trebali da instalirate? U suštini, samo dve stvari, a to je internet pregledač, znači da li ćete Chrome, Firefox, Operu, šta god vi koristite, a druga stvar je kodeci. Znači, bukvalno imate na ovom kanalu kako se instaliraju kodeci, pa pogledajte. Znači, bukvalno sa te dve stvari ste rešili ono skoro sve te najosnovnije potrebe Windowsa. Znači, možete puštate filmove, muziku, možete pristupiti internetu, skinete šta god hoćete, gledate šta god hoćete. Sad, šta dalje instalirate, to naravno zavisi od vas šta vama treba. Da li će to biti Skype, Steam i tako dalje i tako dalje. Znači, ne možemo da generalizujemo, da kažemo morate instalirate Skype ako neko ne koristi Skype, je li tako? Dobro, sad, šta ne biste trebali da instalirate? Prva stvar gde se uglavnom ljudi najviše šokiraju kada im kažem da nisam instalirao je antivirus. Znači, antivirus jednostavno, ne samo da smatram da nije potreban, smatram da apsolutno ne treba ništa da radi na vašem računaru. Zašto? Mi smo još od kada smo pravili klip o antivirusu da on baš nije toliko efektivan koliko ljudi misle. Zbog čega? Zato što on otprilike može da nađe samo one neke sitne viruse, što može i sam Windows. Vi ako naletite na neki ozbiljan virus, neće vam pomoći ni jedan antivirus. Tako da jednostavno nema potrebe da držite antivirus. Opet još jedna, da kažemo, dokaz za ovu moju teoriju je to da i pre dok sam instalirao antiviruse i sad kad ne instaliram antiviruse i kad mi dođu neki računari koji imaju antivirus i tako dalje, bukvalno uvek je ista situacija. Znači i ovi što imaju antiviruse su nakupili brdo virusa i uglavnom svim računarima u prosjeku treba oko godinu dana da se reinstalira Windows, bez obzira da li su imali antivirus ili ne. Tako da jednostavno nema apsolutno nikakve potrebe da imate antivirus. Onda, druga stvar koju također ne biste trebali da instalirate, a ljudi uglavnom smatraju da treba, su oni programi koji ubrzavaju vaš računar, kao što je, ne znam, CC Cleaner, TuneUp i tako dalje. Zašto oni nisu potrebni? Zato što pre svega, kao što sam, ja mislim, drugi ili treći klip na mom kanalu, kad sam pričao kako zaista ubrzati računar, znači da ne možete nekim programima, nego jednostavno da ga, ne znam, redovno čistite, da dokupite više rama i tako dalje i tako dalje. Znači jednostavno on neće vama ubrzati računar. Njegova zapravo prava primjena je da održava vaš računar kao u dobrom stanju, to je sistem, znači ne može on vaš hardware da održava, ali jednostavno opet tu nisam video nikakva poboljšanja. Opet, kao što sam rekao ono malo pre, znači računari koji nemaju TuneUp, CC Cleaner itd. I oni koji imaju, svima treba oko godinu dana za reinstalaciju Windowsa. Tako da jednostavno nema potrebe da instalirate takve programe. Znači, eto, to su ono ti neki mitovi koji dalje vladaju, koje sam ja već nekoliko puta pokušao da razbijem, ali i dalje ljudi, ne znam, i dan danas, ne znam, nekome kada instaliram Windows i kažem antivirus, pa ne treba, sad ću nahvatam viruse. I onda kako ti da objasniš, onda sam kažem, instalirat ću ti antivirus bolje nego da objašnjam. Tako da, u svakom slučaju, eto, to je to. Šta treba instalirati, šta ne treba, uglavnom zavisi od vas, ali nemojte da instalirate nešto što vam baš ne treba, kao što antivirus i TuneUp, bla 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 bla. Ako imate neko pitanje, pišite dole u komentarima. I to je to.